Ćao i dobrodošli u moj novi video. Za početak da proverimo da li radi ovaj mikrofon. Nije mi bilo dugo da se javim jer sam imala jako puno obaveza i nisam stizala, ali evo već sada mogu čisto da proćaskamo dok heklam i želim da se pohvalim svojim mikrofonom. Sada ćemo, nadam se, moći bolje da se čujemo, odnosno malo razumnije da me čujete, pogotovo kada ima nekih spoljašnjih zvukova, da ne budu smetnje. Trenutno sedim u dnevnom boravku gdje uglavnom heklam noću, danju, kako god, kad uhvatim vremena, i moj omiljeni turski sed. Tako da sam u ovom nekom slobodnom uglu, da kažem, i u formatu, i samo onako želim da vam se javim i da vam kažem na čemu planiram da radim u nekom narednom periodu. Jutro sam završila jednu bebi zvečkicu i pošto sam završila to, a imam jedno ne znam koliko započetih projekata, iskreno nisam znala zašto ću pre da se uhvatim, a uskoro treba da idem po Anu u vrtić. I onda rekao, hajde da uzem ono što mi najbliže, jer ako previše razmišljam, stvarno na kraju ništa ne uradim. Ovo je proces stvaranja kolevkice za mede. Tako da, dok budem ja to radila, rekao što da vam ne snijem šta imam u planu i na čemu sam sve radila tokom prethodnog perioda. Moram reći da sam bila poprilično aktivna. Izrađivala sam razne neke igračke po porudžbini, tako da nema pauze. I drago mi je da, s obzirom da dakle, novitet je da je Ana krenula u vrtić prošle nedelje, i drago mi je da imam više vremena i još više mi se vraća kreativnost i mogu vam reći da polako krećem da smišljam koju bih novu igračku mogla da uvedem u red igračaka. Nadam se da ne šuška ovo kada radim. Smirit ću malo ruke. Htjela sam da kažem, ne znam da li me pratite na Instagramu, skoro sam imala neke basic setove. Uradila sam najobičnijeg zeku, pamučnog, i zvečku i vezicu za dudu 100. To sam želela da ponudim, da vidim da li su te, da kažem, osnovne igračke heklane izašle iz mode ili su još uvek tražene. Ono što je dobro kod njih jeste što nije skupa izrada, odnosno materijal koji se koristi za njihovu izradu nije tako toliko skup i iz tog razloga može biti i imati povoljniju cenu, recimo u odnosu na plišanu igračku. A iskrena da budem, nema lepše stvari od 100% pamučnog materijala i konca za bebe. Mislim, ima još materijala koji su odlični za bebe, ali ja to navodim njega kao primer. Ovih dana sam naručivala dosta vunice, zato što mi je potrebno zbog nekih porudžbina, a i planiram da pravim neke sitnice za 8. mart, tako da imam i to u planu. I šta sam još beše isplanirala? Da, radim neke male dinosauruse, želim da ponudim jednoj organizaciji ovdje u mojoj okolini. Tako da, iskreno, mislim da sam rešila da radim sve i svašta, samo ne znam koliko ću toga uspeti, ali dobro, hajmo, idemo jedno po jedno. A u međuvremenu stigla je vunica u jednoj pozamanteriju koja ima jako kvalitetnu vunicu i obožavam je. U pitanju je italijanska vunica Lana Gato, odnosno, tačnije mislim Lana Gato. I pre nego što mi to stigne, sutra bi trebalo da je pošalju. Nisam želela da čekam, krenula sam da radim polako letene stvarčice za leto i za letnji period. Kod sebe imam, poručila sam pre sigurno 2-3 godine, pamučni konac koji je tanak. U 50 grama ima oko 160 ili 170 metara. Tako da je vrlo tanak, ali je potpuno pamučan, znači 100%, i krenula sam da izrađujem prvo haljenicu za Anu. S obzirom da je ova boja baš jako pink,
Ja više volim pastelne boje, ali sam rešila, pošto nemam belu boju u toj debljini konca, da je ublažim sa ovim linijama, kao ove su neke puderasto roze boje. Cilj mi je negde da ovaj donji deo pada da bude dug do otprilike iznad kolena ili tu, kaže otprilike dužine kolena. Pozadi će imati jedno dugmince. I s obzirom da je od pamuka, lako će se okretati ako se devojčica vrti, a vjerojatno da hoće. Šta sam htjela da kažem vezano za ovu haljinicu jeste da je rađena dakle od ozgo na dole i to je odlična stvar kada radite takav odevni predmet što možete tokom izrade da probate deci ili sebi ukoliko radite za sebe. U pitanju su raglan rukavi, dakle postepeno se širi i u ovom slučaju su kratki rukavi, to sam isplanirala dakle za ovu haljinicu. A šta imam u planu da uradim, to su kardigani. Prošle godine sam uradila Ani jedan kardigan od kombinacije pamuka i merino vune koja je tako nežna na dodir, a tako ima lepu neku dimenziju konca, nekako kao da se prelamaju boje. Naručila sam je baš svetlo roze boju, a Mili sam poručila u žutoj boji, prelepa žuta, ne znam da je definišem, nije ni suncokret, nije ni žuta, ne znam, deluje mi kao da je prelepa i s obzirom da ona voli žutu boju, mislim da će biti predivan kardigan za nošenje tokom proleća. Dakle, isti materijal sam ovog puta poručila, isti konac i za Anin i za Milin kardigan. Prošli put sam poručila Mili čist merino, ona ga trenutno nosi jer je topao i jako je meka na dodir. Kod obje vunice problem, ručno se peru, tako da, ajde kažem da sam više ljubitelj merino vune koja je onako super važna, može da se pere u mašini, da ne razmišljam o tome da li će se islikati i slično, ali ovo mora malo više pažnje da se posveti, ali dobro. Iskreno za takvu lepotu nije mi problem. Evo, gledam recimo kardigan koji sam uradila Ani, ja sam imala problem što sam tu vunicu poručila 2 godine ranije pre nego što sam izrađivala kardigan. I kada je došao period da je izradim, nisam imala dovoljno vunice, ona je porasla i onda je kardigan bio malo manji. Međutim, ona ga je nosila, jako je manji, onako raskopčan preko haljinice. Sećam se da kada je bilo pretoplo, ona ga je nosila u korpici od bicikla. Dakle, baš deca jednostavno osjećaju tu ljubav kad radite nešto za njih. Pogotovo što sam tokom cijelog procesa gledala sam da ona bude uključena, da joj pokažem, da proba. To ako niste doživjeli, zaista preporučujem zato što je predivno i posle drugačije gledaju na te stvari koje su samo za njih stvorene. Dakle, to je to što se tiče tih kardigana i te vunice koje očekujem. Naravno da sam poručila još neke vunice. Iskreno gledam i želela bih da napravim sebi neke letnje odevne predmete, pa sam istraživala na internetu neke razne topove, ne heklane nego pletene, pardon, topove i majice, topove na širim brtelama i majice recimo kratkih rukava i nailazila sam na neke poznate dizajnere jer se uglavnom ponavlja njihov kako da kažem, dizajn koji je jedinstven, odnosno krasi ga jednostavnost. To mi se jako dopada, znači klasične. Jedna takva dizajnerka je recimo Petit Knit i od nje ima puno dizajna. Čak planiram jedan njen kardigan za decu da radim po njenoj šemi. One kardigane ranije što sam radila sam onako usput po nekom svom ličnom nahođenju, ali sam ovog puta gledala da ne bih pogrešila u kupovini vunice koliko mi je potrebno. Gledala sam otprilike po njenoj šemi, bez obzira što ona koristi drugi tip vunice i koristi tako što drži za taj kardigan. Zove se, sad neću možda lepo izgovoriti, piše Novice kardigan. Ona ima takav i džemper i svašta još nešto i baš je dizajniran je da bude što jednostavniji za baš početnike. Tako da mi je to onako pružilo
da kažem, mogućnost da mogu da naučim nešto novo i eventualno da krenem od nečeg, da vidim kako će mi biti, da li će mi biti previše lagano da sledeći put se upustim u nešto malo ozbiljnije. Jer uglavnom sve što mi se sviđa zahteva neku, da kažem, neki vid, nije improvizacija, ali dosta različitih načina izrade i onda da krenemo neke jednostavne stvari da bi posle mogla da napredujem polako. Tako da, eto, prvo ću dakle da završim, u stvari ne verujem da ću završiti haljinicu za Anu, prvo ću krenuti da radim kardigan za Anu, jer taj kardigan koji je Ani mali, pozajmile smo ga prijateljici koja je mlađa od Ane, tako da će ga ona slatko nositi. Verovatno ću, s obzirom znate već da imam kod sebe ovde onaj svoj prelepi set igala, verovatno ću da, što bi rekli Amerikanci, cast on, dakle, nametnut ću nove petlje za kardigan i tako ću kombinovati u zavisnosti šta mi kad, da kažem, dosadi, šta mi se bude radilo. Naravno, u međuvremenu primam poručbine za igračke, tako da to izrađujem. A što se tiče kardigana koliko sam radila za sebe, ako se sećate onog belog, nije trenutno ovde kod mene da ne bih išla tamo da donosim, uradila sam cijelo telo i ostali su rukavi. Međutim, da li treba da ga, ne znam da li da ga završavam iskreno. Nešto imam osjećaj kao da sam možda pogrešila veličinu, da je preveliki ili tako nešto. I sad nisam sigurna, lomi se da li da ga završim, da mu uradim te rukave i možda će biti drugačiji kada ga operem. Mislim možda, sigurno će biti drugačiji, ali nisam sigurna da mi se dopada ili bih možda rasturila taj kardigan i da od te vunice napravim nešto. Naravno, kupila bih neku šemu da mi bude lakše da uradim sebi nešto novo. To bi bilo to otprilike što sam htjela da podelim sa vama. Kažem, nisam se dugo javljala, pa rekao, ajde čisto, imam svašta da vam kažem, a opet kod sebe nemam nešto previše projekata koje bih mogla da vam pokažem. Znači, imam tu haljinicu koju radim za Anu. Zaista planiram što više pletenih stvari da završim u nekoj budućnosti ovog proleća. Imam neke planove i neke pletene igračke da radim. Kod sebe, naravno, kao i do sada, već ste navikli, imam zeke Petra u izradi. Treba im nosići, imam 3 njih. Imam jednu lanu koju treba završiti. Šta imam još? Imam jednog medu, preslatkog. I radim Paddingtona. Hello! Tako da, eto, to bi bilo to što se tiče današnjeg javljanja. Pišite mi u komentaru šta želite, o čemu želite da pričam, na čemu vi radite trenutno. I lajkujte ovaj video i subscribeujte se na moj kanal, to mi jako znači. Pa se vidimo nekom sljedećom prilikom. Hvala što ste gledali.